kad trener kaže nešto da ja treba da promenim ili da je ovo nije dobro bilo, ovo nije ovako, ja uvijek imam svoje mišljenje, ja uvijek imam odgovor. Ali ne da se ja svađam i da budem tvrdoglava, nego jednostavno imam neko svoje mišljenje. A većina igračica, to sam viđala, i drugarica mojih tenisa i tako dalje, one samo klimaju glavom. I ako im trener kaže ti ćeš sada da serviraš ovako zbog ovoga, ona će ovako da klima glavom. A ja uopšte nisam taj tip. Ja ću reći, a ja mislim da treba ovako.